U majku. Mislim, jedno se može napriti, ali... Pa jeste, ali... Efikasno. Čekaj, nemoguće da je to glider tako mali. Fabrički spakovan glider, ljudi. Nikad, to nema. Gledaj ti to, evo. Što kažeš, nikad više ne može ovako se spakuje. Ali on je lagan. Stavi inače pored noge. On je 4,6 kg. I on nije 48. Yeah. Dekompres. Nisi rekao da je plavi, deki. I, ali ja sam, ne, nema, nema. Šta god da je rekao, nemaju, to je to. Ne, na sajtu nemaju više taj plavo crni. Ne. Ne. Imaju, ja. Nemaju, ja sam gledao, na sajtu nema. A plavo? Ti si sve kupio. Ne, ali on je plavi, ovo je... Ali je boja. Neki da vidiš. Gdje smo ostali gore? Tako mali je. A to za decu ili za... Pa zio. Aha, to ko Gugi što pakuje. Da. Kako to baš ne valja? Izgleda iskusni padobranci znaju to, ja ne bi znao kako tako da spakujem uopšte. Vidiš šta pročeš, čvor ko čvora. Ali ono ko za neko kontakt da razvačiš da ga... Jel mu ovo ta neka njegova fora? Ne, ovo su među rebra. Među rebra. A ta fora kao što je ono kod njih kao specifično, to je šivenje. Vidiš kako ima ove. Aha, aha. I to mu kao da je veću... Nešto, cord cut below, tako se nešto zove. Da, vidiš ti ovo. Da dobije bolji ovaj... A vidiš ti kako nisu precizni, pogledaj ti koliko su promašili. A to je namjerno. Ne, ja mislim da je namjerno. A znaš. A ti zezaš, Zekija, jebate, nemoj to da mu... Nemoj to da mu radiš, sad! Fabrička greška. To mi je frka bilo kad sam kupao pivo. Stigne ti, zavis se ono nešto ne valja. Ti je ono ga čekao... A dešavalo se ljudima, da ti kažeš. Evo, Neco. Pričali smo o bojama. Ovde je šav. Ovde je šav. Nije farban glider, nego se koriste različite površine u drugim materijalima, druge boje materijala. Ali ovde more farbati. Ovo na ivici to, ono, ako piše tekst. Ali, ja kažem, nema baš šanse da je farban, razumeš, to se sve seče i šije. Pa da. Napravi si od čega su imali. Od ostataka. Ovi kupuju od drugih proizvođača, šta im ostane?